mene raduje što su sad ovi igrači pokazali da mogu da igraju, da mogu da donesu neki kvalitet klubu, da mogu da pariraju. Sigurno ova liga je gde ćemo od sledeće godine da igramo slabija. Nadam se da ćemo mi da promenimo malo odnos prema radu, da igrači koji budu želeli da igraju i treniraju fucal. Videli ste i sami, mi imamo odlične igrače, međutim, dok smo trenirali u zimskom periodu, kad nije bio veliki fudbal, mi smo igrali odlično, prisustvovali ste odličnim utakmicama ovde, bili gosti u Bugarskoj, odlično odigrali protiv bugarske reprezentacije, ovde igrali protiv Novog Pazara do sredinom drugog polovremena, egal, Novi Pazar, evo koliko pobedio je sad Ekonomca, samo da kažem o kakvoj ekipi se radi. Mi nastavljamo da radimo, da živimo i normalno rezultati su i usponi i padovi imate u svakom sportu. Nadam se da ćemo mi da poboljšamo, kažem, rad pre svega, a sigurno ako se poboljša rad i naravno da dolaze, kad mislim na poboljšanje rada, mislim da dolaze igrači na trening i da prikazuju ono što se trenira. Nadam se da ćemo mi i da se, u stvari, da se borimo za prvo mesto sledeće sezone.